Ćao, ja sam Dušan, aktivista u Kompasu i ovo je naš projekat Seksedukuj se. Tu pričamo o seksualnom obrazovanju i pitamo se zašto ga još uvijek nema u našem školskom sistemu. Isključi Pornhub i hajmo da pričamo o seksu realno i ozbiljno. Da li znaš da je Španija prva zemlja u Evropi koja je legalizovala menstrualno bolovanje? Ili da je novozelandska vlada lansirala projekat u kome se nastavnicima daju savjeti kako da pričaju sa učenicima o seksu? U našim školama seksualnog obrazovanja nema. Đaci nemaju pouzdane informacije i pojedini tako neupućeni ulaze u seks sa 12 godina. Mi smo rešili da uzmemo stvar u svoje ruke i da pričamo sa tobom o seksu. Da znaš koji su ti rizici, mogućnosti i neophodna znanja da mirne savesti uživaš u čarima seksa. Seks ne služi samo produžetku vrste. Imamo seks i zadovoljstvo. Ali, seks može biti veoma opasan ukoliko ne znaš šta radiš. Niko ti ne može reći kada si spreman ili spremna na seks. To je ono što samo ti znaš. S druge strane, vrlo rani seksualni odnosi mogu biti i opasni ne samo po tvoje telo, već i po tvoju psihu. Izgleda da naš zakon ne misli tako, pa je donja granica za ulazak u seksualne odnose u Srbiji samo 14 godina. Pitanje iz redakcije. Imam 22 godine i dalje sam nevin. Da li je to normalno? Normalno. Kratko i jasno, seks je najbolje imati sa voljenom osobom koju poznaješ i koje veruješ. Potrebno su dva da, u suprotnom seks se pretvara u seksualno nasilje. Seks može da imaš kako god voliš i želiš. Ležeći, sedeći, stojeći, na veš mašini, na radijatoru, potpuno je nevažno. Ono što je važno je da ste ti i tvoj partner povezani vrednostima, poštovanjem i pogledima. Obavezno razgovaraj o tome šta voliš, a šta ne. Samo zamisliti neko bez upozorenja traži da mu ližeš stopala. Naravno, bez king shameovanja u Seksedukuj se. Stay tuned. Stop! Kako sam mogu da zaboravim? Seks bez zaštite je ruski rulet. 50-50. Najdostupnija i najbolja zaštita je... Da apstinirate i nemate seks uopšte. Ne, već kondom. Zapamti, kogod da si roda, vrlo je važno da nosiš kondom uvek sa sobom. Ko zna kada će ti zatrebati. Uvek zaštiti svoju zonu komfora. Niko nema pravo da se meša u tvoj krevet. I isključivo je tvoja stvar kako i sa kim imaš seks. Isto to važi i za tebe. Šta te briga ko se s kim je? By the way, imamo poklon za tebe. 100 kondoma. Ako misliš da si prava osoba da dobiješ zalihe za godinu dana, subscribe-uj se na naš YouTube kanal, lajkuj ovaj video i u komentarima napiši svoj najromantičniji dejt. Najkreativniji komentar ih dobija vrlo brzo. Vidimo se!